Neretko čitamo o saobraćajnim nezgodama u kome stradaju najstarije osobe. Starija populacija se posebno izdvaja po ugroženosti u saobraćaju, kažu u Centru za unapređenje bezbednosti u saobraćaju i naglašavaju da je svaka četvrta osoba poginula u saobraćajnim nesrećama u Srbiji starija od 65 godina. Stoga su upravo za ovu starosnu grupu građana tokom septembra realizovali projekat pod nazivom Edukacija osoba starijih od 65 godina u oblasti bezbednosti u saobraćaju. Cilj organizovanja edukacije jeste unapređenje bezbednosti starijih lica od 65 godina u saobraćaju. Kao što sam i malo pre spomenula, znači polaznici edukacije bile su osobe starije od 65 godina, a predavanja su organizovane u mesnim zajednicama na teritoriji grada Novog Sada, kao i u klubovima penzionera. Edukacije su organizovane u formi radionice koja je trajala sat vremena i sastojala se iz teorijskog i praktičnog dela, a prisustvovalo je preko 125 osoba starijih od 65 godina. Pored toga, u cilju dizanja svesti o važnosti edukacije o bezbednosti saobraćaja, podeljeno je i preko 200 flajera u gradu, kao i svetla za osvetljenje bicikala. Pored organizovanja ovih radionica, organizovano je i sedam javnih akcija, tokom kojih su deljeni flajeri sa edukativnim sadržajem na temu bezbednog učešća starosne grupe 65 i više u saobraćaju. Stariji ljudi u saobraćajnim nezgodama stradaju za volanom automobila, sedeći na sicu bicikla ili šetajući ulicom. Zbog starosti i krhkog tela najčešći ishod saobraćajne nesreće bude smrt. Zbog toga je važno i naše najstarije sugrađane edukovati o bezbednom saobraćaju.